Evo, posle 35, možda i malo više godina, nalazi se u stanu jednog svog vršnjaka po gimnaziji, prijatelja iz prelepog kraja Bora, gde smo zajedno živjeli. A mnoge se uspomene vrate, pa i ovom prilikom i na Bor, i na sav taj tadašnji život koji čini mi se bio mnogo lakši što se tog omladinskog života tiče u odnosu na ovu današnju decu. Čovjek koji je jedan deo svog života, možda i sad ova trenutka i najveći deo svog života posvetio umetnosti i slikanju. Interesantna je stvar da su Stonesi, na njegovu žalost nisu došli i ove godine će doći, pretpostavljam, uticali da svoj muzički ukus odredi u tom pravcu, kao veliki fan njihov, a da je bluz u stvari osnova svega što je meni izuzetno drago. Dobrodošli televiziji Metropolis i moj drug Dragan. Drago mi je da ste u mom domu. Ovo je jedan mali umetnički svet i nadam se da ćemo lepo vreme provesti zajedno uz muziku i uz neka sećanja kad smo bili mladi i kad su bila mnogo lepše i drugačije vremena. Reci mi, sećaš se tog vremena kada smo u gimnaziji radili na ovoj emisiji o kojoj se priča? Da, sećam se zato što je to bio jedna ovako, prvi neki početci mladih ljudi u Boru oko neke muzike koja je bila na neki način tek nastupala na neka naša područja. Dolazila je na naša područja i onda smo bili puni entuzijazma i krenuli smo u osvajanje te muzike, odnosno pravili smo i neke emisije, to zahvaljujući Draganu i Radio Boru. Ali, nažalost, ne sećam se naziva te emisije, ipak je to davno bilo. Sećam se da smo ploče nabavljali i ti si verovatno iz Engleske razno raznim kanalima. Da. Čuši ih na, recimo, Radio Luksemburgu ili nekoj drugoj stanici. Jedini izvor nekih tih noviteta, te muzike, rock'n'rolla, ti neki prvi početci naši bili su dostupni jedino preko Radio Luksemburga. Nažalost, on se kad čuje, kad ne čuje. To je zavisilo opet, pošto su tehnika je bila mnogo stara u ono vreme. A prve ploče, svi smo ih nabavljali iz inostranstva i to je neka već priča koja se ponavlja, mislim, iz emisije u emisiju. Ja sam prvu ploču dobio od oca iz Beča. On je bio nekom putu. Sećaš se koja je to bila? Sećam se Elvis Presley, Love Me Tender. To je prvu ploču koju sam ja dobio možda sa nekih svojih 9 godina, 10. Kasnije sam ja počeo polako da se snalazim, kao i mnogi drugi naši prijatelji, nabavljajući ploče iz komisiona, znači odlazak za Beograd, pa kupovina tih ploča i tako dalje. Onda je bilo skupljenje ploča, trampa ploča i tako dalje. Koja je to prva grupa bila i koji je to muzički pravac prije tebe? Ja pomenu Stonese, ali... Da, je. Pa da nisu jedini. Pa nisu jedini, ali su prvi. Znaš, ono, prva ljubav zaborava, ne. Malo da. Ali, okej, prva grupa koja je ostavila na mene je vrlo snažan utisak. Bili su Stonese i Beatlesi, naravno. Beatlesi su bili malo finiji, u smislu ispeglaniji. Što se muzike tiče. Da, i što se muzike tiče, a ovi su bili, malo što se muzike tiče, malo više provokativni, u smislu onom nekom poznatom ružni prljavi zli. Ne znam, meni se njihova muzika dopala od samog početka, verovatno je to bilo ono prvo što sam čuo, to je uvek i ostalo, duboko negde u meni.
I tako je počelo sa Stonsima, taj njihov prvi pravac, stari Stonsi, kako ih ja imam običaj da ih nazovem, bio taj ritam i bluz. Tu se vuku ti koreni bluza, gde ću ja kasnije da se opredelim osim Stonsa i za bluz. I do kog broja ploče si ti stigao? Imaš sve od Stonsa? Pa skoro sve od Stonsa imam, mogu da kažem. Kasnije sam to prešao na CD-ove i audio ove kasete. Zato što je ono što je znam bilo i praktičnije i na neki način oko toga doći do njih putem presnimavanja i tako dalje. Od Stonsa možda mi fale jedno, dva, tri studijska albuma, ništa više. Znači sve imam, što na pločama, što na CD-u. I sad na DVD-u, da. I sada na DVD-u, da. Mora da pratim ovu savremenu tehnologiju na neki način. Pre nekoliko dana sam slučajno našao u jednoj prodavnici DVD koncert u Indiji, tako da sam bio onako iznenađen i bio sam malo skeptik, jer da nije to nešto narezano, nešto divlje, međutim, koncert je izvrstan. Uz monsunske kiše, koja je tada na tom koncertu bila padala ono, ko iz kabla, što kažu, oni su držali fantastični koncert. Da pomenemo još neke od tih grupa. Pa evo ovako, tih grupa starih, to su opet bili ti neki koreni, jer su sve te grupe po meni, po mom nekom razmišljanju i sećanju, počinjele sa ritmom i bluzom. To je neki kao osnov rock'n'rolla. Tu su bili Animals i bili su Cepelini. Bilo je tu od domaćih grupa, je bilo interesantno spomenuti Sylvester, recimo, koje sam je jako voleo, ali oni su vrlo malo imali tih studijskih albuma. Pa tako je vreme bilo, da? Da, da, tako da, bilo je tu, kažemo, tih stranih grupa, recimo, evo se setim Eric Bardona, posle kasnije sa Eric Bardon i grupa War. Si bio na ovom koncertu? Ne, nisam bio sa mnogodišnjim odmorom, žao mi je što nisam bio, mada imam ovaj tu u jednom časopisu, taj njegov novi album koji je izašao, Man of Soul. Ti si paralelno sa pločama bio i pretplaćeni, danas si pretplaćen na neke časopise. Da, pa ja, ovaj internet, savremena tehnologija nam omogućuje neku bolju komunikaciju i među članovima, fanovima bluza, rock'n'rolla. Na internetu postoji jedan sajt Blues Revije, tako da sam se ja tu prijavio i redovno dobijem njihove časopise. Uz po neki disk? Da, tromesečno imaju običaj da pošli po neki jedan CD sa nekim novitetima blues scene u Americi, recimo u Engleskoj i tako da. Tako da, vrlo pomno pratim sada ovaj, tu neku blues scenu i kod nas i u inostranstvu. Interesantna mi je bila priča tvoja o poznanstvu sa Perom Džom, koji je jedan od najboljih usnih Hermanih Haša u ovoj zemlji, ja mislim... Verovatno i u Evropi, da. Da, pa ima slučaja, postojale su neke prodavnice gdje su prodavale CD i taj ploče i jednog dana se jedan slučaj shvatio na prodavnici gdje je bio i Pera Džoj. I tako je krenulo neko naše poznanstvo. S tim što mogu da se Peri Džoj sada ovom prilikom zahvalim i neku malu reklamu vam kažem. Dobio sam od Pera Džoja jednu divnu kolekciju bluza, što njegovog, što je on imao svoju neku kolekciju koju je... Pa hteo da rasproda. Da rasproda, da. Tako da sam uspeo da dođem do tog dragocenog materijala. Koji su to izvođači koji su, koje imaš u svojoj kolekciji i to što pratiš sada? Da, pa je ovako, prvi, ja mislim, po meni, po mom nekom ukusu, i to je neki moj ukus koji sam ja, slušajući pomno puno, puno bluz izvođača, došao do Johnny Lee Hookera, recimo, on je za mene jedan majstor, jedan boogie man, što bi, kako ga zovu inače. Nažalost, pokojni, da, prošle godine, mislim, da je umro.
Muddy Waters, Howlin' Wolf. Šta misliš, to su uglavnom sve ovo što si pomenuo, crni blues muzičari, ali nezaobilazna tema je svakako... I beli blues. Beli blues jeste, gde je Clapton... Steve Ray Vaughan, Eric Clapton, da, onda imamo tu još... Gary Moore, ako Gary Moore, da, da, pripada, da, to je to rekao. Električnu blues pravcu belom. Peter Green koji je sad... Da, John Mayall, da. John Mayall, Peter Green iz... Da. John Mayall, od njega su, iz njegove grupe Blues Breakers je izašao Gigi Kale, da ne spominjemo, Gigi Kale je za mene jedan beli kralj bluza. Pevac sada nije više ovde, on je u Americi. Izložba koja je rađena u Americi je jedan od velikih uspeha, recimo jednog od naših umetnika, a tebe sad već svrstavam u tu vrstu ljudi. I volio bih da čujem i da ispričaš našim ljudima kako je, znači, da li muzika uticala na to, da li je... I kakva veza postoji između rock'n'rolla, bluza i rada na platnu sa uljem? Uvek postoji neka ta veza između muzike i slikarstva i umetnost je jedan širok pojam. Čak se dešava da kada slikam, volim da čujem tiho muziku. Znači, totalno sam skoncentrisan na sliku, na onu koju radim, ali opet ta muzika nešto daje. Postoji neka komunikacija između nas. Tako da, taj moj neki umetnički pravac je krenuo jako davno. Ono, normalno mora da postoji talenat. To je preduslov da bi neko mogao da se bavi slikom. Koji si ti otkrio talenat? Mislim, otkrio, ajde da kažem, kasnije nego što si i pretpostavljao, jel? Ne, ja sam otkrio talenat još dok sam bio mali u svom nekom tom, u osnovnoj školi dok sam bio. Uvijek sam imao odličnu ocenu iz likovnog. Ondašnjeg, jel, umetnosti. Kasnije je to počelo da se razvija sa mnom i ja sam imao čak ozbiljnih namjera da upišem likovnu akademiju. Ali to je jedna malo druga i šira priča. To je tad bilo teže, jer ja sam hteo režiju pa nisam uspio. Da, da. Tako da, međutim, to je uvek tinjalo u meni. Uvek je to postojalo, ta želja da se iskažem na tom planu, jer sam stvarno bio talentovan. U Boru su tu postojale male mogućnosti. Mogu samo da zahvalim i želeo bih da spomenem našeg profesora zajedničkog, Jaroslava Kandića, koji je... Nažalost, pokojnog, da. Pokojnog, da, koji me je i pripremao za akademiju. Ja sam bio došao do onog, do prijemnog ispita. Međutim, znamo kako je bilo neko vreme, ne bih da ulazim u to, tako da sam život me odveo nekim drugim pravcima. Reci mi, ja sam pričao o ovoj izložbi u Americi, kako je do toga pa, došlo? Pa, do toga je došlo sasvim slučajno. Ja sam shvatio da neka komunikacija između umetnika mora da postoji. To je kod nas u našoj zemlji koja je još u nekim teškoćama, u nekoj tranziciji i tako dalje, da ne ulazimo u taj politički deo, vrlo teško. Pošto savremena tehnologija omogućuje neku brzu komunikaciju, tu su internet, znači to neko razmenjivanje, upoznavanje umetnika preko interneta i tako dalje. Ja sam igru slučaja upoznao nekoliko umetnika iz Amerike i onda smo na izmenično gledali svoje sajtove. Njima se dopio taj pevac i onda su mi pisali, ja sam poverao u tu priču i sve je ispalo okej. A ti imaš svoj sajt? Da, imam svoj sajt na internetu, da. I tako je došlo do neke komunikacije i onda su mi rekli, mogli bi neke četiri slike pošalješ kao za Ameriku, mi ćemo da napravimo neku izložbu, bit će tvoje ime, pošto je teško otići za Ameriku, puno košta, jel? Ja sam ipak se odlučio na hrabar takav korak i to se isplatilo. Dve slike su prodate, dve su se vratile i tako, ta izložba je trajala jedno desetak dana i bilo jako uspešno i čak neki ljudi iz Amerike, srpskog porekla,
našeg porekla su bili na tom otvaranju. A reci mi, koliko si izložbi ovde? Pa ovako je, ovde sam imao dve samostalne, izračunajući to u Americi, to su tri samostalne izložbe, pošto sam ja malo kasnije krenuo sa tim nekim, kako da kažem, ozbiljnijom prezentacijom mojih radova. Tako da je to na nagovor svoje ćerke, koja je 85. godine, me je natrla da je nešto nacrta. Onda se je to nacrtao i to se ponovo, taj plamen, da kažem tako, probudio u meni, zapalio, ja sam ponovo krenuo i onda sam krenuo ono baš da radim. Osim, obično je to, predmeti su, mrtva priroda je preokupacija neka moja, mada ima i figurativnog slikarstva. Ali taj neki realizam koji ja volim da na mojoj slici se vidi neka duša, da to ne bude čista neka kopija ili neka kopija fotografije ili tako, nego da slika ima svoju dušu. Slika mora da povuče posmatrača i da kaže, ej, stani, kad osjetiš neku komunikaciju s nekim umetničkim delom, pa zastaneš da pogledaš ili ti se dopada. E, taj trenutak je vrlo bitan. Ja se vratio mi na ploče, u tom prikupljanju, pa prelasku na CD format, pa na MP3, pa sad...